Haydi haydi haydi. Haydi haydi. Sad ćete se pre nekoliko dana su bili na eventu povodom nove igrice. Čuvari Zmajevo blaga. Evo ljudi, to je ta igrica. Igramo jedan tur sam. Šta je dozvoljeno čuvati u sefu? Hranu i piće? Ovo je veoma subjektivno pitanje. Ja sam bio šokiran, bio sam pozvan šta se dešava, banka pravi igricu. Međutim, kad sam je probao, stvarno mi svidla. Igrica je besplatna, možete skinuti, odmah bit će link u opisu. Igrica je stvarno dobra. Iako je namijenjena za mlađe, preporučena je za uzrast od 7 do 10 godina, meni je dosta bila zabavna i mislim da svi uzrasti mogu nešto da nauče. Šta mogu oci ljudi da nauču igrici? Deca mogu da razumeju vrijednost novca, znači mogu da razumeju to da ti zaradiš novac, kako ga zaradiš znanjem, tako što se trudiš da ga zaradiš i da ćeš to da potrošiš ili nećeš. To je deo igre. Da sam igrao igricu, nisam ni znao da možda štediš, sam potrošio odmah. A sada mi smo htjeli da ovaj video malo začinimo i da se takmičimo Goci i ja. Osoba koja u igrici prva uštedi 10.000 dinara, može u stvarnom životu da radi sa 10.000 dinara šta hoće. Sad da li ćemo te lekcije iz igrice prenijeti u stvarnom život? Ja ođem u shopping, oh my god. I Goce i ja smo vežbali igru, igrali smo jako malo, nismo htjeli previše, čuli smo se za ovaj video. Spremna sam da te pobedim. Ti imaš ideju na šta je trošao pare? O, imam ideju. Ja bih volao da kupim poklon koji će trajati nakon godinama. Nešto korisno. Da, koji ti je. Ako vi hoćete da skinete ovu igricu da igrate, možete na Google Play Store-u ili na App Store-u. Znači, to je skoro svuda. Pa da, i besplatno je. Ajde igramo, živimo shopping i to ću večeras da ide. Ako ja pobedim, a znam da ću pobediti zašto ja znam bolje da igram. Ali ja te neću puštati. Čekaj, imamo, znači ko prvi dođe do 10.000? Da. Dobro. Krećemo. Jel si spremna? Spremna sam. Brži sam. Brži sam. Da si nije si kliknuo. Brži sam. Su brži, nisam. Nisam. Mali smo, malo sam brži. Znači, ujojojojojoj. Aj laj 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 laj. Znači imate sa strane torbu gdje možete da koristite dodatne stvari koje vam pomažu kod skupljanja novca. Gulicate zmaja i izleću vam novci i u lijetu trebate da kliknete da biste pokupili novce. Evo ja već. Nemoj gledaj, ne smiješ gledaj. A ne smiješ čitaj. Je, meni već dobro ide. Znači treba samo 10.000. To baš nije samo, ali ajde skupit ćemo. Gulicam zmaja, tražim novce. Ajde zmaje, brate, daj neki po 2 dinara od tuda. Brate, meni užasno daje, malo jako. Znaš kad ja neću nikad skupit 10.000. Neću nijak. E, ja sam imam jedan test. Ajde, dobar, lak test. Ne se mogu da pogledaš. Ozbiljno. Evo sad sam ja. 15 plus 8. Ja imam magice više od 100 dinara. NE! Izgubio sam sve pare! Yes! Goto, izgubio sam sve pare! Kako, kako? Imao sam 5.500. Neću ti reći šta se desilo, možda se tebi desi. Reci mi! Ja sam u šoku! Šta se desilo? Ja nisam znao za ovu funkciju! Ja ne! O, je li ovo namješteno bio nešto? Si mi nešto bacila neku kletu, brat. Ne, Goto, ja ne znam šta da radim. Ajde, samo dođe od 10.000 da mogu da igram. Ne, brate, ne. Koliko je? Si već skupila 10.000? Nisam još, još malo. Još 100. Čekaj, smir se. Još 100 mi je ostalo. Ne! Ne! Potrošio sam tamburu i sve jedne lik se naljutio na mene. Buraz, imam 100 dinara! Pa što imam? Pa bacio sam tamburu i on me sve jedno počeo juriti. Ne! Privremeno snižena cijena nekog proizvoda ili usluge zove se... popust. Dugme ti znači oduzima pare. Jesi i ti klikla dugme? Da, da. Koliko si izgubila? 100 dinara. Kako 100 dinara? Ja sam izgubio 5.000! Ja sam izgubio 5.000, Goci! Ovo, ja sam 100 dinara. Ja ne... Ja ne znam da će biti ovako napeto. Na šta mislimo kada je za neki novac kažemo da je falsifikat? NE! Ja pa sam 100 dinara izgubio. Falsifikat je lažan novac. Ja sam 5.000 izgubio. Brate... Ne, sad ne sam da uštedim pare, moram idem vama kupujem alat. Ne, brate. Koliko imaš dinara, ako od svih različitih kovanica imaš po jednu? 1, 3, 8, potrošio. 8 plus 4, Dario. Ne, ti kaži 12. Vrši izreku, ko štedi? Oooo! Možeš da viš koliko imam para? Valjda vredi. Dobro. Koliko imaš para? Ne, ti kaži. Ne možeš da gledaš. Daj, baš sam mislio da će ti pobediti. E sad znači što ti htjeti da pobediš? Sam bio po zonu. Ovo zadnje pitanje mi je najgore. Koji je prvi srpski kralj koji je počeo da kuje novac? Ja znam, ja znam. Ko je? Neću. Daj sve, jedno gubim. E, molim ti, izgubit ću joj ih 500. Molim te. Radoslav. Dobre, uff.
hvala ti. Ja nemam ni 500-450 dinara. Ja sam ote, treba sam obrisati igricu krenet s početka. Smijete mraje? Ne. A ne. A čoveče. Čekaj šta ću da kupim. Moram kupiti jedan ovaj za gulicanje. Gledaj lik sporo mi trči. Odmori malo, omorila te. Ovo da viš koliko imam para? Nemam mi reći. Ajde pogledaj. Gle, odmaram, ovaj moj se umorio. Ajde pogledaj. Gle, ovaj moj se vuče, trči bre, macane! Trči! Gle, ovo, gle što se vuče, ne izide. Trči, šta si se umorio, joj. Oh my god, još 500 mi fali. Ne, 9,5. Ne, sam moram da ga... Na 9,5 si. Da, na 9,5 sam ovaj. Možda ja sad. Evo, ja idem drugu turu, napadam zmaja. Jednu crvenu novčanicu od 1000 dinara mogu da rasjetnim u 10 plavih, mogu. Yes. Ja sam jako pod stresom. Ako nešto treba da platim 330 dinara, treba da dam 3 plave i 3 žute. 3 plave i 3 žute. Yes! Ja sam da igu. 7 ponos 9, to je 9. Pod stresom sam, brate. Kako se jednom riječi zove novac koji smo zaradili ili dobili? To je prihod ili zarada. Prihod ili zarada? Ne mogu ti pomoći računa. Prihod, yes, yes, prihod, prihod. Oh, sad mi ostalo još jedno pitanje, to je najteže. A se brzo mrda ovaj timer dok ja budem ovo. Gle, ovog time... U bok te, u sekundi sam otvorio, ne mogu ubosti broj. Dare, bojim se. Koji je zbir svih papirnih novčanica koje postoje u Srbiji? 10, 20, 30, 50, 80, 3080, 8880. Na prostorima koje države se prvi put upotrebljavao papirni novac? Uzet će mi 40% ako ne znam. Mislim da u Kini nije, ako ima Kina. Nije u Kini. Pretpostavljam da je. Stavit ću u Ameriku. A nije Amerika. Nije Amerika, sigurno. Srbija, Island, Kina, Amerika. Znam da su u Kini dugo koristili one metalne. Miš da je Srbija? A Kina jako dugo postoji. Znam, brate. Au, brate. Sretno ti je bilo. Ili Island piše? Stavit ću Kina. Yes! Uuuu! Što ja kažem, sigurno nije Kina. Ostao biš 500 dinara da zaradim. Koliko si uštekala para? 9420. Znači ti sad kad završiš gotovo. Sad sljedeći to je to. Tebi fali 500, za mene fali 5000. Dobro, možda možeš prije mene. Koliko si nam? Ne, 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 ne. Ajde. Ovo će biti napeto. Opa, prvi pa kovčak. 58 minus 10. Ti si ono gotovo. Ajde, 1000 dinara, najs. Idemo. 7 puta 8, pa pomozi, molim te, zbuni. 56. Jako sam zbunjen. Šta koliko? 15.000! Oh my god! Gulicaj ga! Gulicaj ga! Mora stigne prvi! Mora stigne prvi! Jes, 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 jes! Mora stigne prvi! Ja sam prva, ja sam prva! I ja, evo i moje, i moje! Oh my god! Ovo je najgora stvar koja se mogla desiti! Trči! Trči! Filip se nalazi na novčanici od 500 dinara. Kući. Ovo je na 50. Može. O, jes! Idemo. Trči, ti se već stigla na sljedeću kod džabe ovaj. U 10 plavi. Jes, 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 kod druga druga. Filip se nalazi na novčanici od 10 dinara u karči. O, idem, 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 trči, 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 ajde! Trči, jes! Trči! Ne! No! Jes! On je pravog novca. Buraz. Kuk si izgubio par. Ili da sam 10.000 i dalje 10.000. Sada sljedeći izgubio, a imaš još 3. Banke da plaćaju da na nekom zajmio novac, kako se to zove, to je kamata. Jes, jes, jes! A ne možda ga ubrzo dobiti lako pitanje! Kome su plaćaju novac za prikupljenu poreza? Kome se, svim. Ne. Koji, koji? Drži, damo? Ne mogu. Ne mogu ni razmišljam, brate. Ajde, ajde, ajde! Ajde, ajde! Zadnje pitanje! Aaaaah! Odlazi! Ajde, trči, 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 trči. Ja ću ovo preskočiti. Gle sa ovo. Kako se? Gle sa speedrun! Speedrun! Yes, yes, yes! Ja gledaj speedrun, ja klik ćem! Uspela sam, uspela sam! Ja sam speedrun, ovo pitanje, nisam ne klikao dobro. Uspela sam, pa imaš... NEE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 
nije čito pitanje. E sad da lepo sačuvam. Čekajmo 500. Da nisam speedrunal, možda bi završio pre tebe. 10.000 dinara. Imam i kusur.
Znači... Kusur će dati tebi 966. Prokleto! Ono dugme što mi je uzelo 5000. Speed run mi nije pomoć. 10.000 dinara. Pati. Ne, ja se te vas pokažem kako se tresim, mi nije dobro da kako me adrenalin. Pobjedila sam te, imam još... Zašto je tebi dugme uzelo 100 dinara, meni 5000? Da nulo me svuklo. Erste Banka, to divni klipovi snijamo, svi sretni. Ja ono uništen, brate, sam se. Aj, evo ljudi. Instalirajte TV igricu pa se malo takmičite s prijateljima, očigledno je jako zabavno. Google Play Store i na App Store, na iPhone-u i ovim ostalima. Tako da, besplatna igrica, bit će link u opisu za obe, i za App Store i za ovaj Google Play. Kako si me razbila, ba? Igrice namijenjene za uzraste 7-10 godina, ako ste mlađi, možete i sa roditeljima da igrate, ako ste stariji, potrudite se, molim. Igrajte sami, zato što nećete znati sva pitanja. Neće, neka pitanja su baš ono da te sastavi. Ovo je bila klasična ona basna, konjača i zeca. Ja sam žurio, nisam gledao šta kupim, pokupio sam dugme. Ćao. I na dugme mi sve oduzelo. Ko je ubacio dugme? Ko je? Ima tu piši ko je dizajner, da ja nađem. Erste Banka sa partnerima iz organizacije Nauči me. Organizacija? Nauči me. Što me nisi naučio da ima dugme koje ne treba se kupim? Što se ja moram to da naučim na teži način, to je pitanje. Ajmo u shopping, oco. Ja nemoj mi ovako da idem u shopping, tek sad kao gubitnik obožavam da idem. Ljudi. Ovo nisam lako podnao. Nisam očekivao ću se ovako zabaviti u ovoj igrici. Nisam očekivao ću izgubiti u ovoj igrici. Ćemo snimati drugi deo, oco, molim te. Hoćemo. Vidimo se ljudi u drugom. Idemo ljudi u shopping i prelazimo na telefon. Ovo je raj za tebe. Ovo je raj, brate, znači, wow. Nije dobro. Wow. 20 minuta gleda koji će tanjir da uzme, koji je na popust, koji je jeftiniji. Ali meni jako sremot, idem sa njima na tandrče. God se reguliš to, molim te. To ti je malo van budžeta. Ovo je jastuk, evo ga puna kesa. Koliko si potrošila para? 5800 i nešto, a treba smo... 5000 samo. Trebali smo igrati više da uzmem lekač. O! Uživam u stvarima koje sam kupila. Šta imamo? Jedan jastuk, drugi jastuk. Ovo za kozmetiku. Dva... Šta si toko za kozmetiku? Kao da nema što za kozmetiku. To je za putovanja. Dva fancy tanjira. Ovo za sapun. E, da sam ja pobedio našo bi bio zabavniji ovaj kraj videa. Šta ti gubio? O, nemaš pojma. Neka, bit će još izazova. Ali vidi, ovo sve mogu koristim godinama. Ali znaš, tanjir nije nešto kad je prazan. Biće pun. Koliko si dugo pričao o tim kockastim tanjirima? Znam, sad samo kockaste da kupujem. Kada ćeš ti digaš? Kada ćeš ti boš gamer neki, a? Lagana večerica. Wow. Nice. Mislim, izgleda baš nešto prelepo, ali... Lepi tanjir. Obično praviš neke epske stvari. Pa ovo sad nisam imala puno materijala. Sam se si potrošila na tanjire pare. Da. Još jedna sam htjela da vas podsjetim da odete na Erste Znali sajt, stavit ćemo link dole u opisu. Gdje možete da vidite, da pročitate više o ovoj igrici. Jedna od stvari koje možete pročitati jeste kako da znam da je igrica bezbedna za korišćenje. U suštini upravljanju igrice su uglavnom učestvovali roditelji, psiholozi, nastavnici, a bankari su, da kažem, samo dali vjerojatno pitanje, odnosno to neko znanje koje treba se zna. Tako da ti ljudi su se pobrinuli da igra bude bezbedna za djecu. Hvala ljudi na gledanju, nemojte zaboraviti da možete skinuti igricu, potpuno je besplatna. Imate link u opisu.